Sad moraš da povedeš masu za ono što si radio pre. Ovo je obično naš deo za pivo, a vaš deo da čučnete dole. Naravno, mi ne nastavljamo svirku dok svi ne odete dole. Znači, možete da sedete, čučnete, napravite stoj na rukama. Svi skandiramo Vučiću pederu. Ili tako nešto. Burn a bit. Dobro. Znači u ovom delu sad će rep da odbroji 1, 2, 3, svi skačemo, pravimo ludnicu.